dragi naši, dobro jutro i dobrodošli. Danas je 14.7. Nedelja. I ponovno nedelja i ponovno idemo na bazen. Da. I da vam nešto jednu lijepu novost kažem, vidjela nas je jedna pratiteljica na kanalu i pohvalila kanal. Jeste. A upravo sam te ja to htio pitati šta je pričala. Ništa, samo je žurila se valja cura da ništa idemo. Da, evo da. Samo je rekla da je vidjela kanal. I ja sam je pitala da li se sviđa, kaže ona sviđa mi se. E to vidi. I to je sve bilo. E to vidiš da je naš kanal svugdje viđen. E, lijepo je ljudi, kad bi nas svi tako zapratili, bila bi dobro. Eto, što više ljudi, što više svega, znači ne treba biti negativa, ali o tome više nećemo, jer smo zatvorili negativu. Sad znamo pozitivu. Da. Taka. Evo, kao što je moja supruga bila najavila. Opala. Idemo opet na naše drage bazene. Jučer je bio HRT malo snimat kupače. Da. Jučer su nam čak bili i zaštitari uz bazene. Valjda da nas ne bi ovi izvlačili van i snimali. A, da. Da. I to svega. Tako da to je... Recimo, to bi bilo u redu i to bi tako trebalo svugdje biti. Kaj drugo reći? Sutra je ponedjeljak, ali to ćemo više na kraju dana. Danas ćemo... Joj, jesmo mi uzeli kakve kaobre? Jesmo, uzeli smo mi kratak. Crni. Pa ćemo na njemu ovaj... punit. I to sve. Tako da, eto, šta drugo reći, idemo se još danas kupat, uzeli smo danas i sve ostalo preparate koje nam trebaju za sunčanje u Mazariju. Da, jučer smo slučajno zaboravili, od zvrke, jučer je dosta mali bio, dok smo se spremali, haj, divljave, dosta je bio animiran. Da. Pa smo zaboravili ovdje. Ja. Neko si mama. Ma on će ti progovorit sad za koji dan, ajde. Eto, mi idemo svi zajedno na bazene, snimat ćemo malo više danas, pošto je... A mislim, nije zadnji dan, nego je zadnji dan besplatnog kupanja, pa ćemo vidjet u ostatku godine, mislim... Možda će nam biti lakše, vidjet ćemo sa malim kad mu stigne taj bazen. I kad ga napumpamo, možda će mali biti zadovoljniji. Neko si mama. Jučer... Mala ti neko sad prvi put mama. I to čisto, baš ono, ne nego baš mama je rekao. Tako da, Bogi, ajde ti drži volan ravno. I hodaj po traci. I tako da, eto. Mama? Vidjet ćemo sad. Mama. I to ne tepajući, nego jako čisto i uredno. Bravo! Pa ćemo vidjeti kako stvari sa bazenom stoje. Možda ćemo ići opet i u veliki da se svi zajedno kupamo. U jesen ćemo ga upisati. Da, jučer možda ste čuli razgovor. U jesen ćemo ga upisati u školu primanja. Pa prva i prva stvar, to nije da odbacit. Tu se jako dobrih stvari nauči. Djeca ribe i vidve. Da. Tak se zove grupa od 2 do 5 godina. I jako mi je pohvalno što jako, dok sam ja bio klinac, nije bio lik ili gospođa kinezioterapeut. A sad je na veliko veselje, na veliko veselje kinezioterapeut i to jako puno znači, ali ipak taj fakultet prati stvari kako se odvijaju sa malom djecom. Ja sam imao čast u svojoj srednjoj školi imat kinezioterapeuta i dobre stvari me je poučio, tako da, eto. Bučko mali. I to je to. Eto, tako da... Sad ćemo opet ići na tramvaj, jer se treba jahvariti do mladosti, to je... Naravno, ili 5 ili 4.
Ja tebi mi, a četiri bi mi bio. Ha. Ivane, daj se lijepo, rekla sam ti sad tako napravi da možeš lijepo gledat ispred sebe ili se lijepo uhvati. Ne mogu te nositi dok mi misliš. Pazi da se ne ogrebiš na torbu. Čekaj, ja ću ipak torbu skinuti. Da, pa to sam ti odmah bio rekao. Ne, inače nije teška. A rekao sam ti ja to odmah. Nego zbog ovih. Da, da sam ti ja bio odmah rekao. Na ramenica. Ja sam ti to odmah bio rekao, pa me nisi. A dobro, pa stavljaj. I dobro, pa smo pustili. Eto, mi idemo se kupat. Baku smo obavijestili. Danas smo malo u boljem ritmu, ponijeli smo malo više hrane i toga svega koje nam je trebalo. Tako da imamo i voća i dvije jabuke i lubenicu. Ostalo nam je nešto malo hrane pa da se ne baci, to ćemo pojest. Sokove i piće uvijek. Tako da ono, šta drugo reći. Što se tiče bazena, prošli smo jučer, uredno sve pet, tako da, eto, ja, mogli su to malo bolje urediti, ali Bože moj, ne vrete vi, sa strukom to je takav je, moramo se pomiriti. Ja sam sa mladosti jako zadovoljan, zato što imaju isto unutarnje veliki olimpijski bazen, baš veliki, nemaju male bazene, znači jedan veliki, mislim da postoji male, ali nisam ga vidio, ali ja sam bio sa bivšom u olimpijskom, ali više rekreativno i vidio sam, znači trake koje su bile slobodne, u tome sam ja bio, ali najviše traka je bilo zauzeto. Jesu vježbali i jesu treneri imali svoje grupe. Znači od mališana do nekih, ajmo tako reći, 18-19 godina, pa čak na više. Kadeta, to bi stvarno ipak kadeta su vježbali za nekakvu natjecanje. Pa da, ali kažem ti, ja ti se ono zagovorim šta sam vidio, ali nisam procjenjivo. Tako da, eto. Hopla. Eto. Tako da, eto, tu ćemo. I sad čekamo tramvaj 5 ili 4, makar bi mi 4 bila bolja, jer smo tamo bliže. I to je to, danas je zadnji dan. Ne znam šta je, to moj mnogo muče bilo. Držao mi jedno Pol sata, nisam govorila na nogu. A dobro, da. Ovo ste čuli da sam sad rekla, jučer mi se zakočilo lijevo stopalo. I nisam ga nikako otkočila. Da. Masirala i sve. I pokušala naglo da opteretim da dođe, ali nije gdješ bio. Da je gdješ bio, došao bi nek se baš ukočilo. Pa gledaj, dešava se, to je... To su činjenice. Tako da bi možda bilo... A ne znam, kad ti svak nekaj desi, onda možeš sjest u vodu da ne potrveniš, čuj. Znaš. Da, ali ja na tu nogu nisam sad mogla. Ali mogla si se nekako uvaliti unutra i sjest. Znaš. Ko dečić. Znaš. Pa da ono. I tako. Ko reći si se mogla uvaliti? I danas kad otvaraš ovu torbu, odmah iza sebe ju zatvori da hvala kad noće ne igra. Znači, mislim, nije ništa bilo jučer toliko opasno, ali ako ostane ovako ili lopenice ili tijesto, to ćete se sve pokvariti.
i tako. Eto, ljudi. Inveredni. Aj, jebem ti prijevoz nešto. Ajmo na sramnost. Zašto? Šta je to sad? Šta je? Zašto je ta izvaredna? Šta je to izvaredna? Zašto? Izvaredna. Čekaj, da vidim ti je. Oči tom. Tu ti piše obavijest. Linije 4 i 7 prometovat će svojim redovnim trasama. Planinske linije neće prometovati 2, 6, 9, 14 i 15. Dobro, to me ne zanima. Di je? Ono što mene zanima. Ovo su zabusali. Dokot je 11.47 Prečko, Savsko, Vukovarska, autobusni kolodvor, Branimirova. Aha, 5, 8, 11, 12, 13, 17, prometovat će izmijenjenim trasama na sljedeći način. Petica Prečko, Savska, Vukovarska, Žitnjak. 17. Prečko, Savska, Vukovarska, autobusni kolodvor, Branimirova, Dašković, Valica, Kneza, Mislava, Tržitava, Žitnjak, Branimirova, Borova. Cijele trasa se izmijenjuje. Ne, nama treba petica i četvorka. Da, a petica tu ne ide, jel da? Petica, ti ide Prečko, Savska... Da, znači nema je na maksimum. Nema? Idemo na sedam. 4 i 7 prometovat će svojim redovnim trasama. Znači 4 i 7 normalno prometuje. Kak je Dubrava, Dubec i ovo, normalnim trasama ide. Da. Dobro. Da. Zbog radova na ispravljačkoj stanici Dančićeva. Dan je vikenda, subota i nedjelja 13.14. Ustavit će se travijski promet po Črnomerca, Ilicom, Trgom Bana Josipa Jelačića i Jurišićeva od zapadnog kolodvora do Savske i Savskom sjeverno od Vodnikove i par preko Zrinjevca, da. Da, to je to. Opet iskočila tračnica iz ovoga. Ispravljačke stanice, šta je? Ispravljačke... Stanice, to su ti žice, kablovi. A kablovi su opet neki. Trafa stanica. Iskočila. Pa to ti je rekao ti onaj retuac, onaj... Da je uzeto muljaža i da se stare dijelove metali unutra. Ne moraš ti stare dijelove i slabije dijelove metati unutra ako je nešto jače. Ovaj novi tramvaj 560 vata vuče. Onaj njemački malo slabiji. Jer nema klime, nema displeja puno i to svega. Ivane! Kako si gore lijepo rekao mama? Mama, ali on kaže i tata, reci mama. Tata. Mama, baš je rekao mama. Reci tata. Ruku ti usta gurne mi je dobro. Tata. Tata. Reci tata. Tata, kud ti danas opet ideš? Da. Ha? Ej, kućeš Ivane, ne. Evo sad ćemo učiti vam. Ne na mobitel, skini mobitel, snimaš. Snimam. Da, snimam. I tako. Jedna od pratiteljica nas je srela. I pitala za kanal. Pa vidiš da smo... Polako nam se pratitelji obo... A, još ćemo mi morat radit meetup. Onda ćeš morat biti jaka, agresivka. Mislim u pozitivnom smislu, jer ćeš morat dogovarat stvari s policijom.
znači prijaviti druženje nas, a onda ćeš morati imati šaše, majice, ove kaj mi već imamo, ove kak se zove, podsjetnice i tako nešto, znači. Koleo nešto što ima čaše, majice, da, znam. I beđeve, i makar beđevi su već izašli iz te fore, ali gledaj. A gledaj, budemo i mi jednog dana, samo eto. O, neko živčan, neko je zaspao sa volanom. Tako je. Neko je zaspao sa volanom, pa koja svadba? Ali svi u isto vrijeme. Ajmo. Tako, eto, ljudeki. Buco. Mali nos. Mali nos, mali nos, mali nos, mali nos. Da, da. Mama, ajde ne pričaj previše, šuti malo. Mali nos. Jutro je. Jutro je, jutro je. Da, da, ti se probudio u pet. Ko? Ali što ja sam malo ovako razdrbina. Je li tak, sinu? Ja sam vas malo razdrmat. Misu se ti sam jas... Koga? Kaj? Ništa. Šta? Da, ne znam gdje sam bocu stavila za jelo. Da mi nije ostala zbog njegove zbrke doma. Pa ne znam. Čekaj, sad ćemo vidjeti. Ako sve u redu treba vam vidjeti. Ovo, a ne, nije. Ovo tu nema. Daj, zatvori do kraja. Torbu. Čekaj, daj da te maknem baš sa pruge, bokte. Jedna ti je tu. A jedna je tu kod mene u torbi. To je druga. Dobro, je sve u redu? Da. Ljudek, izgleda da dolazi tramvaj nekakav na vidiku, a sad ćemo mi vidjeti. Nešto nam se kotrlja po tračnicama. Nešto nam se kotrlja i to sve, tako da, eto. Sad ćemo vidjeti nam se to kotrlja. Kotrljalo. Kotrljalo. Ne, jedva čekaj da se kupamo, jel da? A? Vidim, kućnic. Kuć? Nije ti se gaču. Ne, šta nije gaču. Kuć, tata. Ništa, ljudi, vidimo se na Savi. Da. Do tada, vidimo se. Eto, dragi naši, stigli smo na Savu. Malo smo metnuli okolice ili raspo. Draga će sad vidjeti stvari koja su bila u okolicima, koje sam dozio i... Sad čekam nju da sam... I krećem, uopu. Au. Au, evo ga. Pozdravlja vas moj au. Mali pas. A da, pas ne ide au. Evo, au, au. Baš. Eto ga, idemo se kupati. Sunčati. I tako, ljudeći, lijepi dan. I drugi vikend nam stiže Marina. Naša.
draga kuma. Joj, nju dugo već nisam vidio. Pa bogno. Tu je od 1 do 7, to je 7 mjeseci. 12 i 8. I nešto malo. 9 mjeseci. A ništa, ja ću probat onda ići tu pa tamo. Kaj ljubi? Pa evo sad idemo kupit. Jel te vodi? Ali te suprug vodi na kupanje, vodi? Evo možeš se i tu okupat, gle. Ho, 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 jako se voli. Pa da. Opala. Pa da, pa možeš se tu okupat. Hvala ovima, treba cestari za bora. Eto, ljudi. Malac je danas negdje oko 11 sati zaspo. 11 je 10. I sad ne znam da bi mogu spati. Čekaj da napravim fotku tu. Pa da ljudi misle šta je ovo. Kakav je ovo rastvoreni krov. Vas će biti brutalno. Eto, ljudi. I tako. To jest, računamo da bi mogu malo spati. Znači mi bi mogli sad da dođemo još pojest. Kratko, da nismo doma ni stigli. To je smak, nije mine. I onda bi se mogli malo uz njega odmorit. I na kupanje po svojko da zajedno svi skupa idemo u vodu. Jeste, kao bi to da. Tako bi to trebalo ljubavi biti. Tako da, eto. Što radi ljudi. Eto, ne znam kako se drugi točaju, što bi rekao Dalmatinci, točaju se, ali eto. A mi kada... smo jučer s jednom gospodičem ili gospođom, ne znam šta je, razgovarali, odnosno stupiti razgovaram. Poslala nam je jednu svoju knjigu. I, znači u pisanom obliku, u elektroničkom, mi smo jučer isprintali. Ja sam je danas malo ponjela da ako uspijem nešto još malo čitat, da čitam. Koja je ona na papirima, misliš? Da. Ako ne, neće smetat ništa. A da, budeš dok on spava. Budeš, budeš. Sve se stigne kad doći, to sam ti bio rekao i onom. Gospođa ili gospodična je psihologinja, pedagoginja i još nešto. Mislim nekakva... Ali stručne vanjske suradnice za nekakve škole, šta li? Da, predaje stvari na ministarstvo da bi se to moglo omogućiti. Mi joj želimo puno sreće, eto i s nama će, ako Bog da, početi surađivati u kanalu. A, nama će to u jednu ruku jako dobro doći, zato neće se obraćati na mapu Crikvenica od 23. do 36. jer strašno je bilo puno ružnih komentara i uvrijedljivih i tog svega. Ja znam. Jer to dolaze ovi opet. Za kad uđe u brzinu. Bi ti imao već na brzinu. Ili ti imam rična bazinka. To se ono izvuče. Ne znam, negdje će se dalje parkirati. Gdje je sad policija? Gdje je sad policija? To je zvučno gdje. A ja znam, kad je Josip imao biciklijadu, kad je spuštao sa kamiona,
platio je zampu 25.000 kuna. Da smije. Kaznu ili da smije? Da smije, da, puštat. Eto, ako mi treba neko tužica. Mislim da su svi maloljetni. Mislim da bi roditelji fasovali naš kako. Ne, ti ne smiješ. Ti možeš potiho za svoje potere, ali za ti unemiruješ grad. To je toliko bezobrazno. Da, počeo sam pričati o mapi. Znači, bila je jako agresivnih komentara, jako bezobraznih. Jeste, svako se ponašao kako je. Mi imamo dijete tako kako imamo. I sad tu zatvaram temu, više to ponavljati neću. A vidjet ćete sve, pratite nas i dalje kako se razvija kanal. Sve će vam biti jasno. Ali samo je jedan nadnevak na tome. Komentari više u životu našem profilu nikad neće biti ključan. Nema iznimaka, nema ničega žalnije. Tako da ono. Jedin jako službina opaska od YouTube-a ne bude došla. Ne bude. To nema YouTube s tim ništa. Služba na YouTube opaska ti može doći ako. Da i dobi na bazene. Pogotovo se kad je bez toga, samo prođeš. Ne, ja ću prijaviti redarstvo. Ja ću reći, lijepo vas molim. Rade buku i gotovo. I gotovo, to je sam jedan. Juče do nas gospođa ležala koja je loše bila. Nije se mogla od nje odmoriti. A mogla ga je i mogla ići i ona. Mogu. Ali, mislim, ja ću sad gospođa bila jako loša. Ne, nije te, mogla ni na noć. Sad će vidjeti ako budu išli, reći da odmah kreni tamo. Ne bi ga se. Ako to je tako, onda će, dobro. Onda ću ja kupiti bufer i da prejem, negdje gore moram ga pomoći. Ja ću od lične bazine puštiti muziku, nema. Snimati, dobro. Možeš ti ići za naroda. Ja mislim da je njih neko prijavljivo, ali vas je to neki buđe. Nema to već, ja ću reći da ih voli. Da zamara od nara, da ih voli. I to bi oni trebali kući? Ne, to ću ja reći. Bedarstvo. Oho, akademski čude klub mladosti. Oho. To ću ja prijaviti redarstvo i ne se potrudio. Nije lijepo ću reći. Nek nađe hladi i sunce brati. I tamo je nek mjesto. I gotovo. A samo to više nemoj nikome. Ne vodi niko brigo nikome. I to je veliki problem. To je veliki problem. To bi trebalo uvesti reda i gotovo. Samo što je to, to je... Pa nije bazen disko. A si to može umjeljeno? Pa može se. Baš se za ruku u hladi. Ima tako malo hlada, mislim. Ne, ja ću sad, ako ne nek mi od posobe sunce vremeni hlad, gdje to? Ali bi bio trebao biti pretres, kako je bilo prije, kad smo vladili u bazene, gore na porti je čovjek stajao, molim vas otvorite torbu. Molim vas otvoriti to. Dakle, je bilo nešto nedozvoljeno od van. Da.
A sad samo... Ili ostavite to na porti. Da, sad samo šilić. To je malo... Kupite robot i kompjuter, pa onda pamtiš. Da. I ne morate uopće tu lijepo sjediti. A onda nemam posla. Ako papa. Kak nemaš posla? Ti ideš u kabinet za informatiku i moraš ga nazirati. To ti je veći posao nego ovaj tu. Još je malo, jer na škola školu završi. Ima već, svi mora. Dobro, na školu mora završi. Ja sam već životno završena. Aha, životno. I životno. Da. Ah. Dobro, vidimo se, uživamo. Hm? Eto ljudi, stigli smo na bazar. Ja te parkiram tu, gledaj Bogo. Prvi se ti pa će onda, ja? Da, polako, Goga! Dobro, dobro. A dobro, malo mu neće niš biti, ajde. Ajde, jedan i drugi se utopi se u vodi malo. Sad je bio... Počeo se mi gitaru. Neću da. Više je gitaru. Imam ga u rukom, on se izvija. Počeo se opet izvijati. Neću da. Ivane! Ej! Ivane! Ivane, kaj to radiš? Ivane! Viš, mama te šprica, kak je bezobrazna! Ivane, kaj radiš to? Kud puziš? Ivane, tatino, ajde. Ajde.
ću sad. Moram te namazati. Ivane! Ivane, gledaj tatu. A? Ivane, gle. Ivane, ej. Ivane. Ivane. Ivane, okreni se. Ivane, bravo, bravo ljubavi. Ivane, nema sandala. Nema sandala. Na boste nogice, na boste nogice. Da, nema sandala, ljubavi. Boste nogice male, a boste nogice male. Hej. Ivane. Bravo, bravo, lupaj rukicama, ajde. Lupaj, ajde, tata slika to, ajde. Ajde. Daj, pa nemoj mi sad tu potonuti. Dobro, ajde, ne boj se. A šta je sad? Kako se ljutiš? Ma ne ljuti se. Ne, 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 ne. Sjedni, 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 Ivane, nemoj. Tvoj gubni bus je napio vode. Pa dođi tu, možeš sjeti na ovaj kleč. Zidić. Tebi bi vode, da. Meni. Ivane, ne. Ivane. Ajde, kupaj se. Ivane, Ivane,
se nema s čega bojati. Evo, ti sad to namjerno radiš, sad ti to postalo zanimljivo, sad to namjerno radiš. Ivana, nemoj to raditi. Ribica, hoće da tati tata zanese soka ili vode? Ako si želim, da ćemo ti tvoju bocu pa pij. Da to stavi na ove... Stavite rešetke. Tako. Ili, bravo. Bravo. Sada sam ga i nema na toku zadjevati ne krema. Kaj? Sam je izišao van. E sve kak ti izaš, sad odi tako i mami unutra. Bravo. Ivane. Ivane. A pusti ga, pa u bazenu si, pusti ga malo. A križemo se, križniće i bit će svašta. Pa zato on ima mamu i mama će ga lijepo... Ne, nego me zanimljivo sad ove rešetke. O, ne. Evo ga, idemo. I kud ćeš sad? Sad? Šta sad? Samo ga ti polijevaj koga. I šta sad? Kud ćemo sad, Ivana? Ajmo dalje. Thank you.
Ajde Ivan, idemo dalje. Makni se, Gogi. Samo ga polijevaj, Goga. Polijevaj ga, ljube, on se tuši. Idemo, vidimo se u idućem videu. Eto, dragi moji, krećemo. Krećemo. Čekaj, sad je samo što. Ženja. Eto, mi smo... Dobro je malo to kad ispuhao, sve je držao. Ja, sve super bilo.
Ajde, a dobro, na kraju je mala počeo opet svirat. A dobro, lepa, djete, moraš na dan takav i tako. Eto, mi do sada pretvaramo sezonu kupanje na bazenima. To ne znači da smo mi zatvorili za stalno. Možda ćemo još koji put svratiti. Naravno, malo je bila gužva zato jer je grad Zagreb, da ponovimo, grad Zagreb omogućio građanima grada za... Da, povodom... Subota i nedjelja je bila besplatna. Da, povodom ovih vrućina i toplotnih udara. Ali, kažem, ponavljam, to ne znači da nećemo opet posjetiti bazen. Samo, kažem, ne sutra, nego možda najvjerojatnije tamo petak, četvrtak ili najvjerojatnije nedjelja, subota. Eto, tako, bilo nam je lijepo. Eto, naš sin je imao i društvo na bazenu ovaj put. Da, zbog toga što sam samo Ivana pozivala da dođe, da ne ide po tuđim stvarima. Tako su se ljudi praktički pridružili. Da, zato je to... Njihove... Tata je njegov ma. Imali su malega. Da. Nismo to snimali, eto, to nismo snimali, ni fotku napravili. Eto, jedna velika stvar, ili minus stvar, gospođa o kojoj smo vičer pričali, danas se totalno, pa ajmo reći, izolirala od nas. Ne kužim zašto, to je ono, mi uđemo u bazen, ona kao folo krene leđa prema nama, jer je ono, tipa izađe van i tako, ne znam ko je šta upotrebio, nešto što je... Ali dobro, to je... To su takvi ljudi, ono... Dobar sam ti iz pristojnosti, bla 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 bla. A sad... Ono... Svatko priča svoju stranu priče, a da li je to tako kako je, ali da... Nama je sve ukupno bilo lijepo i da. Okupali smo se i Mališa je se kupao. Vidjet ćete videe, danas sam se fakat potrudio jer u toj vrućini i snimao sam i vidjeli ćete videe, tako da eto. A sutra je ponovo naš repertoar, centar Goljak, najnormalnije vježbice i eto. Prošli put smo išli na Goljak radi psihologa. Ovaj put idemo... I ovaj tjedan će imati dva puta da. Termin. I prošli tjedan nismo imali, pa smo zamolili da nam ubaci dva termina. Da, jer sam ja bio... Naknadu tog što nismo imali. Da. I ovaj normalni redovni termin. Da, ja sam je bio zamolio da to tak napravi, da ne bi bilo nekakvih minusa ili oštećenja. Ili svašta nešto, međutim, dobili smo to i to je, mislim, po meni relativno u redu. A sada ćemo vidjeti kako ćemo se vratiti kući, jer ujutro kad smo išli, bilo je, ajmo tako reći, malo dosta gužovito sa prometom. Tako. Kako je trafo stanica? Da. Odnosno ispravljačka stanica, kako se to po novom zovu. Odnosno vod za žice. Da. Za elektriku. Za tramvaje i to su preusmjerili za to promet. Da. Pa ćemo vidjeti, ili ćemo četvorkom, ili sam najsticom, ili nešto hoćemo, vidjet ćemo. Daćemo sve od sebe da to nekako dođemo sretno do našeg doma. I to je to, nemamo mi tu šta više. Da. Ja pajkim. Pa. Tako ono. Koliko tu ima diskača.
koliko se tu sveba izgradila i napravila, pa to, to ne moraš vjerovat. To se samo gradi, gradi, gradi. Spremali i zastavili. Da. Aj, treba sve što zastavili. Nekoga sad spustim u kolica, bit će jarka. Nije ništa. Tvrdo zastavili. Dobro, dođemo do tamo. Ono ćemo tamo spustiti. Da. Nije, ipak njega to izvorimo. Da. A čuješ hiperaktivanje. Tamo to se sad ispucaje. Makar danas je bilo manje ljudi nego jučer. Ma to preko oko 5 sati počnu se skupljati. Da. To se počne skupljati oko 5 sati. A Bože moj, šta ćeš? Eto, sutra ćete vidjeti vlog do Goljaka. Tako da. A onda nam kroz ovaj tjedan bi valjda trebala i Marina doći, kuma naša. I moramo malo voditi na cijepljenje, na, kako oni kažu sad po novome, na taj sistematski štali. I tako. Tako da je to to. Što je, nemaš, nemaš ti tu kaj, ljubi moja. Da. A nije priklo. Je, jutro se gleda se gadno. Jutro se gadno. Popodneva, ne jutro. Pa ujutro kad smo išli. Dobro, ajde popodne, ajmo tako reći. To ti nešto najgadnije. Tako da. A vidim da si ti sva nekako. Ti si ono zrela za, za čorenje. Ti si ono, hau bau. A pa čuj, cijeli dan trčim za tu. Za njim. A dobro, to se a i... A više istrpi taj, toliko ne trčanje za njim, koliko taj vrući beton. Je. Da ni to ne poljeba ili nešto, ali... A Bože moja, šta sad da im radiš? To je tako. Što bi se narodu rekli, budi sretan da si mogu se i osvježiti. Budi sretan da se mogu osvježiti, to ti, to ti on, to ti dva,
misliš? Što bi se rekao, budi sretan da si to mogao dobiti. Jer... Al sam se, kad sam vidio ovim klinice danas, al sam se strašio, rekao se ako oni još dođu pa budu taramburali i svašta ništa. Onda ne znam. A sad kad gledaš da imaš skoro sat vremena, sad spremljena do doma, onda je to malo, a sad ići kupovat, kape i, a kako sam mališan kad mališa neće kapu nositi, evo ti onog danas isto nije ono htio nositi kapu. Na tome sam u ručnik prebacila preko glavne 2 minute, pa ga nije htio imati. Da. Šta 2 minute, nije minuto, nije, nisam uspjela dobiti. Da. Jasno, da. Pa čuj. E sad ćemo vidjeti koji tramvaj ide. To je stavno. Što? Ti je što je plaćao na ovo stavi. Stavi. E, Isuse Bože. Evo gleda, ništa. Gotovo ništa. Ne možemo ništa, gotovo. Sa glavicom je trznuo i to je to, da. Sad ćemo da će doći četvorka, ali šta? Eto, dragi naši. Mi ćemo se ovdje oprostiti. Neki tramvaj, ja sad ćemo vidjeti. Mi ćemo se tu s vama oprostiti i vidimo se sutra u novom videu koji se zove Naš Mališa ide na nove vježbe u centar Kolka. Do tada, lijep pozdrav i... I da se širajte lajke i da spavljate se. Da, i do tada lijep pozdrav. Pravi se snage, nema za ništa.